Dakle, Beograd zna koliko se Piroćanaca prijavilo. Da. Pirot ne zna za sad. Pa to je preko portala e-uprave i preko telefonskog poziva. Mi imamo određene informacije za zaposlene u gradskoj upravi, za zaposlene u javnim preduzećima, kao i za zaposlene u ustanovama kulture. A to je koliko? Ja ne mogu vam kažem tačan broj, ali spiskovi stižu. Bilo bi sad kalkulisanje... Zdravstveni radnici su završili, recimo, znam da je bolnica 147, ne znam, Radmila mi danas govorila za druge, nisam upamtio i to je manje bitno. Evo da se poželim, mi smo mediji dobili informaciju juče u 10 da se do 12 prijavimo, tako da konkretno u mojoj redakciji se za sada još neko nije prijavio i nadam se da će biti ponovo nekih popisa u 2 sata. Neće biti problema, ja mislim da svako ko se bude prijavio imaće priliku da odmah iskoristi to pravo, pa zbog toga i činimo sve ovo, zbog toga i pravimo taj izmešteni punkt, kako ga oni zovu, za imunizaciju. Da li se sad u ovaj turnus, u ovaj red ulaze i recimo zaposleni vaši, zaposleni Doma kulture? Jesu oni tu na tim spiskovima? Da, po planu imunizacije zaposleni u upravi. Plan imunizacije je globalni. Da, ali samo da se razumemo jednu stvar. Zato smo se i našli da pitam sve. Jeste, što ono kako ja vidim stvari, znači ovo je moje lično mišljenje, da mi nećemo imati problema u narednim danima sa tim. Ja znam da će sutra, verovatno, kada mnogi budu videli ovu vest i kada mnogi budu čuli da su se kolege, komšije, prijatelji vakcinisali, da će se oni prijavljivati. Međutim, za veličinu grada, mislim da mi imamo tu mogućnost da nesmetano to sprovedemo. Ukoliko bude čekanja nekih pola sata, mislim, to je normalna stvar. Vi nemate onako neku okvirnu informaciju koliko je za Pirot generalno odvojeno? Imam informaciju da su stigle 930 vakcina kineske proizvodnje i sutra se pozivaju oni koji su se za iste i prijavili. Međutim, imam informaciju da će stići i ostale vrste vakcina u Pirot u toku narednih dana, možda već sutra. Ko se za Pfizer, recimo, ili za neku drugu, ajde, sad sam, to mi palo na pamet. Ali, pazite, ovo su sve nezvanične informacije, to što sam čuo. Okej, razgovaram. Ja sam čuo da će Ruska stići isto vrlo brzo. Sutra je Kineska, to znam sigurno. Tako je, da, ali da će u narednim danima i Ruska stići, kad kaže narednim danima, možda preko sutra, nakon sutra već. I mislim da će država ispoštovati prvenstveni formular, a to je da se svako vakciniše sa kojom vakcinom zaista želi. Sad još jedna stvar koja nema veze ni s vama ni sa mnom, a to je sutra će Radmila Zec u razgovoru sa našom koleginicom Ivanom da govori o tome kome odgovara koja vakcina, s obzirom da ima nekih detalja kasnije, ne znam kako se to zove, koji mogu da utiču na hronične bolesnike i tako dalje. Ne znam, Pfizerova mogu dijabetičari, ne znam, hronični bolesnici ne mogu kinesku i tako dalje, i tako dalje. Ali to će ovih što znaju više od nas. To sam hteo da kažem. Sve što bi ja mogao sad da kažem, bilo bi na bazi nagađanja. Ja iskreno neću to da vas pitam. Čitam skoro sve medije i izjave raznih stručnjaka i onih koji su malo manje stručni. Da. Međutim... Svi su babice. Tako je, svi su babice. Ja smatram da će svaka vakcina koju naša agencija za lekove odobri ili Evropska agencija za lekove, zašto ne i Ruska, da su to ipak proverene stvari i da na kraju krajeva svi treba da se vakcinišemo kako bi zajedno doprineli kraju svega ovoga, ali sa druge strane mislim da će i ako čak, evo čuo sam nagađanja o nekim pasošima za vakcine, da će taj pasoš podrazumevati da svako može da se kreće sa bilo kojom vakcinom, što bi bilo normalno. Sutra imam presing sa gradonačelnikom, pa ću ga pitati da li će se vakcinisati. Pitaću i vas, to kaže Ruski, da li ćete se vakcinisati. Svakako. Da.